Iz moje bašte. Semlje, gde mi kopamo sad? Iz moje bašte. Samo peru i stavu. Pomenica, vidi. Čekarašu si došao samo ti, Anđela i Kučili. I Jessica. I niko više. Ja, Anđeli i Jessica. Kad idete za Beču? Sad. Danas? Još malo. Gle ovog malog kera. A gde je veliki? Tamo. On se odmara sad od vas. Samo što je trčao. Ko nisu mi trčali? Gde meni? A što tako brzo idete, Čekarašu? Pa zato što ponedjeljak počne škola. Da. A danas je šta? Subota. A da nije petak slučajno. Ne, da, subota. Da, subota, da nije petak. Čekaj. Ko gađa? Petak. Gađu, daj meni. A sutra subota. Da, bome.